stvorene takve kakve. Vrlo sposobne, ispravne samo tako, i znali su da će da žene kasnije za svoja prava da se izbore, nažalost, tako, i da misle neka pravila, a pravila su sledeće, ženska pravila. Žena uvek donosi pravila. Složit će se muškarci. Pravila su podležna promjenama bez upozorenja. Neka kaže neko da nije tako. Nijedan muškarac ne može znati sva pravila. Ako žena posumnja da muškarac zna sva pravila, mora odmah da promeni neko pravilo. Žena nikad ne greši. Ako se čini da je žena pogrešila, to je zato što je muškarac uradio ili rekao nešto pogrešno. Žena može uvek da se predomisli. I to je vrlo evidentno. Muškarac nikad ne smije da se predomisli, osim ako mu žena to ne dozvoli. Žena ima pravo da bude uznemirena i ljuta u svako doba. A muškarac mora biti u stanju da ženi čita misli uvek i u svako doba. Smislile su to lepo žene. Sad nekoliko savjeta muškarcima, kratki su savjeti kako da žene, kakve god bile, šta god ne bile vama, budu zadovoljne. Malo ima tih savjeta. Trebate da budete njen prijatelj. Drug. Ljubavnik. Brat, otac, učitelj, instruktor, kuvar, stolar, vodoinstalater, mehaničar, dizajner, kreator, psiholog, ginekolog, babica, psiholog, psihijatar, terapeut, organizovan, dobar otac, veoma čist, simpatičan, atleta, osjećajan, pažljiv, džentlmen, samo malo toga. Inteligentan, stajar, kreator, mio, jak, pun razumijevanja, tolerantan, oprezan, ambiciozan, uspešan, hrabar, odlučan, poverljiv, poštovan, strastan, ljubazan, sklon kupovinama, nesklon pravljenju problema, veoma bogat, nezahtevan. Onaj što ne gleda druge, takođe mora da vodi računa o tome da ne bude ljubomran, ali ne i nezainteresovan. Da se slaže sa njenom familijom, ali ne previše. Da je ne ograničava slobodu, ali ipak da se interesuje gde to i sa kim izlazi. Takođe je veoma važno da ne zaboravi na značajne datume. Prvi susret, veritba, venčanje, godišnjice mature, rođendani, menstruacije i ostalo dalje. Kad sve to zapamtite i kad sve to tako se ponašate, onda uvijek po pravilu naiđe neka bitanga i ona ode s njim. To je tako. A muškarac da bi bio zadovoljan, malo pravilo. Prvo pravilo. Daj mu. Drugo pravilo. Daj mu kad god traži. Treće pravilo. Daj mu i kad ne traži. Eto da to malo razjasnimo oko tih. A sad da pređemo na ono za što smo se, jel te, iskupili. Pa, prva pesnikinja, jel te, dama, 8. mart, za večeras je Desanka Cimbaljević. Aplauz.